Pozdravim naše navijače i novinari, sve vas ovde. Bila je stvarno dobra utakmica. Bila je mnogo dobra utakmica, čak. Ja sam par utakmica gledao Superlige, nije imala ovakav ritam kao što je utakmica. Oba dva protivnika su trebali da dobiju utakmicu. Znači i mi i Kolubara i zato je i takva utakmica bila. Međutim, ono što sam ja rekao mojim igračima da ćemo u drugom poluvremenu napraviti 2 do 300% šanse i to se i desilo. Napravili smo, igrali smo tvrdo, agresivno i napravili smo 2 zicera. Žao mi je što nismo dali jedan gol od te dve 100% šanse. To ne znači da bi dobili utakmicu, ali mi je žao što nismo dali gol. Znači, zadovoljan sam igrom, zadovoljan sam i prezdojem svojim igračima i ova utakmica treba za nas iz ljudi u klubu da treba da znači, odnosno da podigne još na veći nivo zbog toga što smo pokazali da sa dve izuzetne dobre ekipe koji su oba dve jure prvo mesto, i Loznica i Kolubara. I ta Loznica ako je malo po strani, ona čeka kiks nekih ove ekipe, pogotovo Kolubare. Mi smo pokazali jednu dobru igru i prošle nedelje i ove nedelje i stvarno ja sam prezdojen i mislim da posle ove utakmice mi ulazimo polako u jednu dobru formu i nadam se dobrim rezultatima kroz sledeće utakmice. Da li ima pitanje? Imate neki komentar na suđenje, ovo što se dogodilo posle utakmice? Ja nisam vidio, verujte šta se dogodilo. Svako ima pravo da se ljuti, ja nikad ne komentarišem, čak i u prošlu utakmicu, ako sećate, nisam uopšte komentarisao, nisam vidio ništa. Ako bude vidio nešto na snimku, ja ću ono najrealnije kako jeste da komentarišem, neću da krivim, da pravim neke vijuge da bi nešto slagao. Svako ima pravo da se ljuti, nisu očekivali, vjerojatno gosti jure prvo mesto, će danas ovde pregaziti radnički, ali moju ekipu koja treniram teško neko može da pregazi. Vrlo teško. Znači, može od nas da dobije, ali ne bi mogli odavde da autobusa dođu od premora. Tako da, volim to što su sami puni samopouzdanja i za ono što sam ja rekao da su se tačno tako i desilo, znači, veruju sebe, vratili smo sad to i idemo sad pun gas. Vraća nam se danas na Migru Petrović, ako znate, nisam teo namerno da to prebacujem kroz štampu, niko od nas nije rekao, ja nisam teo da kažem. Vraća se Petrović, to je sad sasvim druga priča, Janko se već vratio danas, znači imamo tim da ove sve utakmice igramo punim gasom, eto, to je to.